Desi mi familijo, dobrodošli u još jedan video i danas igramo nešto novo, potpuno novo, znači izlazi nam igra Delta Force, ovo je demo koji svi možete da igrate na Steamu do 21. oktobra, igrica je kidalica, odavno nisam igrao ovako dobru igru, ali neću puno da kenjam, opalite like, opalite subscribe i roknite sve notifikacije, naravno možete da naručite moj merch putem prvog linka koji se nalazi dole u deskripciji i idem da vam pokažem ovo ludilo od igre, znači bit će i besplatna kada izađe krajem godine. Evo nas familio, znači u Delta Force Hawk Ops igri, znači koja je praktički kao Battlefield 3-4 spojeno i imat će i Battle Royale i svašta nešto. Ali mi ćemo danas igrati, znači, Capture mod. Šta je to? Znači, Capture je kao Conquesti u Battlefieldu. Vidjet ćete uglavnom sada kada startamo. Imate također, možete loadout da pravite za različite ove bilmeze, puške možete da sređujete, imate milion pušaka, možete svaku pušku da level upujete, da modifajujete, znači da stavljate razne sajtove, razne ove taktikale, magazine, znači, apsolutno sve živo možete da menjate. Gripove isto, znači ono full priča, možete da kalibrirate sve na pušci, možete imati skinove, naravno bit će free to play igra, ali rekli su da neće da ubace, znači nikakav pay to win mehaniku, što je very nice. Sama grafika izgleda super, tako da idemo da se bacimo na prvu partiju, također imate ove daily challenges i tako te neke gluposti, ali ono, ovo je znači samo demo test, alfa test, do 21. Možete ovo da probate za džabe, posle kasnije, krajem godine izlazi sama igra i moći ćete onda tada da igrate za džabe igru, pošto su rekli da će da bude free, bar koliko sam ja razumeo. Evite, ovo je jedna od mapi koja se nalazi u ovom demo verziji. Imate dve mape, a kad izađe igra mislim da će biti 6, ako se ne vjerujem da ste tako rekli. U ovom modu imate, znači, i Battle Royale mod, imate i ovaj mod kao Battlefield. Ovo je već krenulo ništa. Ajde da se spawnamo na naš squad. Ne možemo? Možemo. Idemo. Znači, da im zauzmemo ovo D. Ako ste igrali Battlefield... Op. Nemam šta da vam pričam, onda sve znate. Baš sam se, brate mili, ubacio ovde gde ovi kempaju, ubijem im sepet. Znači, grafika kida, apsolutno. Opasna je rokačina na cijeloj mapi. Ima tenkova, imate helikoptere, imate pešadijska vozila. Kao, na primjer, ovo. To lik. Izginuo. E, sad jeste izginuo. Op. Ne! 80 sam uskinuo, bijem u sepet. Moram samo malo da se zagrejem, nisam se zagrejao, čoveče. Inače, prvu partiju koju sam odigrao u ovoj igri bio sam prvi. Igrali smo papi i ja i bili smo bukvalno prvi. Znači ono, ko da kažemo ima osjećaj za pucanje i to, mislim da će ova igra baš mnogo da mu se svidi. Evo, ovi naši zauzimaju, dej, ajmo tamo. Jesu oni to uvozili, u čemu su ovi bili? Nije. Eno ga, tank njihov. Znači imamo ovo kao granate, sad ćemo to da bacimo na ovog majmuna. Vamo. Znači vidite, imamo ove granate, ono neke mnogo opasne. Evo sve to da bacimo na njega. Kao što vidite, 10 smo mu skinuli. Aha. Za 20 sam uskinuo. Ajde bre, roknite taj tank. To je to, dobili smo assist za tank. Ne vidim ove njihove više. Uzeli smo im D. Uzeli smo im apsolutno sve. Znači, boraz, ove smo satrali. Op. Je li to neki snajper? Imate također ovaj slide. Aha, zauzimaju nam bravo. Idemo na bravo. Znači imate različite modove, imate kao push neki mod gdje jedni napadaju, drugi brane. Imate ovaj mod Conquest, znači koji je ko Battlefield, ono. I branite i napadate u isto vrijeme sve. Idemo ovdje na B. Trebali bi ovdje da budu, ako se ne varam. Idemo da im bacimo bombe. Sakriveni su ovdje 100%. Znao sam. Uvijek se tu sakriju, znači. Mislim da je samo jedan bio. Da, evo, zauzimamo ovo nazad. Imam također i štoljpi. Imamo i nožić isto. Imamo i ove, kao, bombe. Ali to samo ovaj assault ima. Znači, svaka klasa ima nešto svoje, jel? Inače, ova pucačina je u 2031. godini, ako se ne varam.
Znači napad, uzeli su nam C1. Idemo sada to da vratimo. Op, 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 op. Otkud ovaj bok te mazo? Aha, evo ga. Mrtav. U, još jedan tamo. Ne, ne, ne. Huj ga, reloadam sad. Još jednog sam ubio. Još jednog. Op, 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 op. A ne! Taman sam teo da uđem vamo u cover. Da, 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 vratili. Pa da, gotovo. Dobro, sad ćemo igrati od početka partije, pa neće biti ovako bez veze. Mislim da smo odmah pobedili. Koliko sam napravio killova, ne znam, par komada. Da dobijate ovo na kraju koji je best squad. Koji sam ja bio? 30. Dobro, nisam bio posljednji, ajde. Pošto sam tek bio ušao, jel? Na sam kraj. Evo vidite, dobili smo i neke weapon upgrade-ove i neke još sranja. Ali ovo vam preporučujem da igrate sa vašim prijateljima. Znači, nemojte sami da igrate. Igrajte u squadu, mnogo ćete se više zabaviti i bit će vam baš, baš dobro ono kada se dižete i sve. Evo, ovo je druga mapa. Ova mapa je jako dobra za snajper. Mogu bi snajper da igram na ovoj mapi. Sad baš kad gledam. Mogu bi snajperinja. Sad ćemo uzeti snajpera. Evo, uzet ćemo ovu. Ne znam koji je ovo, mini 14. Nećemo mini 14. Alo bre, hoću snajper. SV. Neki snajper. Može. Znači, prvi put igram snajper. Ovo izgleda ko D-Day ovde. Početak D-Day-a, brat, bukvalno. Ovo idu s nekim vozilima, znači ono, mnogo zanimljiva igrica. Idemo D da zauzmemo. Pozri koliko ovdje ima ovih. Ovo je mnogo veća mapa, čini mi se. Ima mnogo više ovih pointova. Vidio ove. Uuu, bajo. Kako su se tu stvorili? Jok. Uuu, jesu ga skinuli? Ma nema šanse da ga pogodim, bajo. Ohoho. Tank čoveč. Da li mogu svoj tank da uništi? Op, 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 op. Vraćaj se, vraćaj se, vraćaj se, vraćaj se. Pogodili smo ga. Mrtav. Ali je satisfying, brale. Neko mi tu dolazi. Neko mi tu dolazi, beži. Brat, snajper. Ih, pogodim ga, ne ubijem ga. A brat igra snajper sa kalašem, brate. Jel, ovaj je normalan. Na B ih dolazi mali milion. Ajde mi da stavimo ovdje ovaj beacon. Posle se na njega možemo spawnovati. Bacimo jednu bombicu tamo. Ajde da vidimo gdje se oni nalazi. Ako ih ima, ajde tamo. Aha. Imamo jednog tu sakrivenog. Idemo ovoga da dignemo. Ajde, bajo, ustaj. Op, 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 op. Morate glave da gađate. Ako ne pogodite glave... Opa. Ode bata. Vidi ga, vidi ga šta leži. Ne ležiš, sad ležiš. Sad ležiš, bajo. Oj, vidi ga ovaj. Ćao, sine. Ćao, sine. Op. Znao sam da sam čuo nekog suncem u poljubim. Zavisi da se ga no scope u glavu. Ali bi to bilo dobro, je. Ovaj me diže, moj. Ne seri. O, doktore. Ja, rekao, gotov sam, ono. Au, bajo. Beži, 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 beži. Zuzimam ovaj C1, zuzimam. Ja sam sam ovog video. Ajde, ajde. Op! Otkud ovaj dođe dole? Sunce ti poljubi me. Ovaj koristi AKM. Znači ima baš dosta pušaka, čovječ. Ne, ne, ne! Au, koliko ih ima. Au.
Uuu, brate mili, koliko ih. Hostiles attacking objective Charlie 3. Allies engaging at Bravo 1. Baš ih mnogo ima, čoveč. Hostiles now control Charlie 2. Brate. Gle, ovaj kemper mrtvi. Šta auga koristi? Kemperčina mrtva. Allies engaging at Echo 1. Ćao. Džabe, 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 brate, kad ih ima mali milion ovdje. Ali dobro, vodimo ih za sada ih vodimo. Jesmo se to ubili međusobno? Ne, snajper me ubio. Zauzimaju nam A, čoveč. Možemo da tražimo vehicle drop, svašta nešto. Kaj zauzimamo i ma, izgleda ovih njihovih nema nikog. Ovu mapu prvi put igram u životu, znači nikad nisam igrao ovu mapu. Op, op, op! Zaglavim se na kamen, jaaaaa! Moram ovdje na daljinu na single fire. Mnogo su animacije za pucanje dobre, brate, baš kidaju. Vidi go ovaj bre, vidi go ovaj šunjalic. Gde su bre ovi njihovi bre? Mrš, mrš majmunčino jedna. Ne! Ajde provam ovo da koristimo, brate. Au, artiljerija, bajo. Bacio mi baja neke bombe, čoveč. Ovaj na je mrtav. Vidi ga, džubrazord, brate. Kako se stvori tako nijotkuda, je? Dobro, vraćamo polako sve. Sada moramo da im oduzmemo, znači sve, apsolutno. Idemo na B odmah da im uzmemo. Džubrazord, jedni, smrljivi. Mnogo mi daleko ovo B, zauzet ću ovaj naš tank. Idemo mi na C1 i C2. Idemo na C2. Gleda neki haos, a? Ti jebem ti sepet, 80 mu skinem. Ajde, možda me digneš, bajo. U, mušklinac, gle šta ga ih je, brate, bili. Dobro, ubio ga ovaj. Ovaj naš ima šotku, druže. Ajde, ajde, ostani bez kombata da se tu spawnam. To doktore moji. Najjači. Koje smo mi štekare, druže. Idemo im ovdje iza leđa. Naravno da neko mora meni iza leđa da bude. Vidi ga, vidi ga, kemper. Dva kempera. Čekaj, jel mogu kako da ih... Ne mogu. U, što ode tank? O, la sine. Kako otišao tank, brale? Otišla mu kupola u šiz blekjem burići, brale. Gdje su se ovi ukempovali bili? Vamo negdje su se ukempovali. Mrš. Mrš. Džubrazordi, jeni smrljivi. Bili su ovdje. Nema ih više, ja bih rekao. Ćao. Op, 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 ne, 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 nećemo to, bajo. Druže, kakav je ovo smoke, ništa nisam vidio. Evo, diže me neki medic. O, mastore. Thank you, thank you. Ćao. Au. Ali je brata usralo ovo, e. Bacio nam bombu. Evo ti ga na! Evo ti ga na, sinko! To je to, ubili su ga. Idemo da vratimo C1. Ma nema, dobijamo ovo bre. Dobijamo, dobijamo ovo bre. Gdje si pošao, sine? Ovaj lik stoji ovdje, ovi zauzimaju ovaj ništa. Ko me to puca, brate? Pobjedili smo. Idemo! Jedva, brate. Au, koja partija, burazeru. 1977. Sine. Jel naš sklad najbolji? Jes, klinac.
Dobro, imao sam 8400, ajde, nije loše. 22 kila. Nije loše, nije loše, dok brio Porsche. Više mi se sviđa ona druga mapa. Ova mi je nekako mnogo otvorena. Baš je za snajpere i za vozila. Nije toliko za pešadiju. O, šta smo ovo dobili? Aha, dobili smo neku kutiju, kako to da otvorim? Okej. Šta je ovo, brale? Aha, skeniraš ga ovako. Okej. Mhm. Dobili smo ovaj skin. Dobro. Džabe skin. Može. Iskreno, ljudevi moji, igrica mi je apsolutna kidalica. Pišite mi u komentarima šta vi mislite, da li biste želili vi ovo da probate, znači imate besplatno na Steamu do 21. i posle krajem godine izlazi full game. Mislim da će ovo da bude baš kidalica i jako, jako dobra konkurencija Call of Duty-u i Battlefieldu. Tako da, ostavite mi like, ostavite mi subscribe, kupite neki merchić, a mi se vidimo u sljedećem klipu ili live-u. Imate jedan veliki pozdrav!